Ubica Pesnika javno vređa, sam ubica se ubio s leđa. U Africi opet državni udar, umorni Turčin izlazio suda. Gole lutke s naslovnih strana, još jedna pobjeda Partizana. Svoju zaradu drugi troše, vreme bez promene uglavnom loše. U bolnici bacaju pojele bebe, ubio prvo ženu pa sebe, dinari dalje u lakom padu, bacili bombe na ambasadu. Veliki uporno zezaju male, za ideale ginu budale, fabrike truju okolinu, zeteni dižu punu i ginu. Biće moje, divno biće, na papiru, mrtvo slovo, na istoku stare priče, na zapad ništa novo, na zapad ništa novo, na zapad ništa novo. Neko reče, pokažite mi lošeg učenika, pokazat ću vam lošeg učitelja. Ja bi na to dodao za naše novonastale prilike, pokažite mi lošeg učitelja, pokazat ću vam slabu državu, da kažem lošu državu. I danas razgovaramo sa licem i obrazom naše prosvete i edukacije i manufakture još uvek našeg najboljeg brenda, našeg najboljeg izvoznog proizvoda, a to je intelekt i znanje. Profesor Jasna Janković, poštovanje. Dobro večer, hvala na pozivu i na mogućnosti da je to i na ovaj način komuniciramo. Pa, ja mislim da današnja definicija slobode jeste sloboda govora i nadam se dokle god imamo ovaj internet u toj nekoj formi da možemo ovako na neki način da razmenimo kao prijatelji, kao roditelji i kao neko ko u suštini želi dobro svom društvu i svom poslu kojim se bavi. Imao sam prilike da vidim neke određene intervjue i novonastale situacije, tu ima dosta i ljubavi u toj profesiji, da kažem, učitelja. Ja volim da se obraćam svim profesorima kao učiteljima jer želim nešto da me nauče. Pa dobro, mi svi u stvari jesmo učitelji, bez obzira da li radimo sa onima koji su od prvog do četvrtog, četvrtog do osmog ili u srednjoj školi, pa na kraju i na fakultetu mi svi učimo đake, a od njih učimo mi. Tako da, to je jedan proces interaktivan, ja bih rekao. Dobro, sada da se vratimo ovoj konkretnoj temi, a to je znači jedno veliko, kako da kažemo, zagušenje samog sistema, da pošto mi nemamo tu čekovnu knjižicu i ne balansiramo te budžete u smislu da možemo da kažemo šta jeste, šta nije. Ja sam čuo jedno vrlo dobro opravdano obrazloženje da stvarno na osnovu jedne edukacije i jedne pozicije u društvu vi ste desetkovani sa vašim primanjima, odnosno sa predlogom koje država želi da implementira, ne bi li na neki način, da kažemo, sastavila kraj sa krajem? A mogu da kažem da ta situacija što se tiče srpske prosvete, nažalost, nije od skoro. Nekako bi to možda bilo lakše da je ovo prva mera štednje, pa eto, pogodila im nas, šta ćemo, mi smo deo društva, naravno, i moramo da trpimo i eventualno da ćutimo ili da trpimo i da pričamo. Međutim, mi sada govorimo o jednom procesu kontinuiranom koji traje intenzivno poslednjih 20 godina, možda i duže, ali ja to ne mogu da pratim. A čini mi se da smo od 2000. godine i od demokratskih promena, kako se to ovde obično kaže, u stvari imali priliku da vidimo sve partije koje su u Srbiji nekako na bliži ili dalji način povezane sa prosvetnim sistemom. I mi smo u stvari nekako sada upravo demotivisani i time što su sve te partije pokazale jedno neverovatno odsustvo nekakve brige za prosvetu i prosvetnog radnika. Naime, mi se još uvek u budžetu Srbije tretiramo kao trošak. Dakle, tamo kad se ta stavka nekakva prosvete pomene, ona i dalje nije ulaganje. Iako bi bilo najlogičnije da mi krenemo od toga da to zaista mora biti ulaganje, jer šta je onda ulaganje u budućnost ako ne to da mladog čoveka naučite, obučite i da on sutradan postaje naravno jedan ravnopravan član društva, a ne neko ko će sedeti kod kuće, neće imati posao i bit će beskrajno nesrećan tu gde se nalazi.
Tako da, ono što se sada dešava jeste jedan vrh ledenog brega koji se stvara već jako dugo i čini mi se da trenutno on nema rešenje. Mi smo u ovom našem opravdanom štrajku još od 17. novembra i mogu da kažem da od 17. novembra do dana današnjeg mi apsolutno nismo odmakli mnogo od početka i da se uglavnom vrtimo u krug, ali ne onako da je to neki lep bečki valcer pa da svima bude prijatno što to gledaju ili igraju, već je to jedna mučna situacija u kojoj mi pokušavamo u stvari da pomognemo državi da iznađe nekakva sredstva i da malo ublaži položaj prosvetnog radnika. Ne znam da li sada vi iz te vaše perspektive možete uopšte da shvatite kad ja kažem kolika mi je plata, ali ajte da probamo malo otprilike da objasnimo koliko je to novca. Znači, sada posle ovog smanjenja, konkretno plate oni koji poput mene rade više od 20 godina, je negde oko 350 evra. I mi tih 350 evra dobijamo u dva neka dela i naravno u tom su i svi naši krediti i sve naše muke koje nas muče. A recimo da je prosječan kredit u Srbiji negde između 150 i 200 evra. Uglavnom svi imamo kredite, što stambene, što neke druge. Tako da sad evo otprilike rekla sam vam samo jednu stavku, da ne pričamo o svim drugim stavkama koje se naravno tiču realnog života i onoga koliko je potrebno da se preživi. Jasna, i samo bi tu da se ubacim, znači Coca-Cola, da kažemo kao predmet rasprave, ovo što si rekla, košta podjednako koliko košta u Beogradu, u Los Angelesu, odakle se ja javljam. Prosečna plata ovde 3.500 dolara i plata učitelja, pa da kažemo do dalje do profesora, počinje negde od 45.000 dolara godišnje i nastavlja se zavisno od kredibiliteta univerziteta, pošto su neke škole i profesionalne, i ti profesori neki zarađuju i po 350.000 dolara godišnje. Idemo dalje. Dobro, ja se prepustujem, ukoliko ima bilo kog mesta za mene, tamo mesta vi, evo ja, poznati smo i ti vi, tako radimo. Da, da. Jasna, cela ideja je da mi ne želimo da ostavljamo ono što se kaže nešto što volimo i da odlazimo na druge profesije, da svoje znanje prodajemo u suštini za neke druge profesije koje su profitabilnije, a opet mi kao roditelji u suštini naša želja je da izvedemo tu decu na put i da im damo ono što smo mi naučili od drugih, ako je to već, da kažemo, neka biološka potreba, a dolazimo u situaciju da pravimo jedan profesionalni odnos, da onaj koji ima para pružit će svom detetu tu edukaciju, s druge strane, onaj koji nema pare ostaće u tom nekom nižem nivou. Sad govorim ovo iz aspekta iz Amerike, zato što, hoću da kažem, i ovoj nekom celoj tehnološkoj napredovanju i tako dalje, možda i manje potrebno tog nekog intelekta ili više radne snage, ali ne baš da bi se složio, ali svrha ovog razgovora jeste da ti stvarno ne odeš nigde i da Matija stvarno ne ode nigde i da stvarno moj prvi, kako da kažem, konfuzni konflikt sa ovim svetom, kada sam došao da živim pre 30 godina u Americi, jeste zašto ovako nije u Jugoslaviji. Znači, nema nikakvog razloga. Znači, osim samo sistemskog. I ovde ideja naše debate jeste da li mi možemo da dođemo do nekih zaključaka koji su logični i koji će da budu funkcionalni. Mogu da kažem da, naravno, ova priča i ova tema je izuzetno široka, ali ne mogu ja samo da kažem da je u sistemu srpskog obrazovanja problema plata prosvetnog radnika. Jer čini mi se, s obzirom da smo mi inače u Srbiji skromni ljudi, a oni koji rade sa decom su po prirodi svoga posla skromni, jer nekako jedino skroman čovek može na takav način razmišljati o svetu i učiti drugoga.
ne sa pozicije ja sve znam, a ti ništa ne znaš, nego naprotiv, sa pozicije pokušavam da te obučim u bilo čemu što je meni blisko ili poznato. Mi imamo ovde takođe problem da smo napravili jedan sistem školstva u kome niko nije srećan, niko nije zadovoljan. I čini mi se da je to veći problem, naravno pored onog koji sam već navela. E sad, zašto ja to kažem? Ja zaista to mogu da tvrdim i kao osoba koja je dugo u obrazovanju i kao osoba koja je i sa druge strane, i kao roditelj gledam taj sistem, a ne samo kao zaposlena. Dakle, napravili smo školu koja je previše konfuzna i u kojoj su deca opterećena na nečim za što ne vide jasnu svrhu. Da biste vi imali dobru školu, onaj ko u nju ide, treba iz nje da vidi da mu je to nekakva perspektiva. A mi smo napravili sistem u kome se ne zapošljavaju najbolji, najumniji i najsposobniji i najučeniji na kraju krajeva, već smo napravili sistem u kome se zapošljavaju oni koji negde nekoga poznaju ili poznaju nekoga ko poznaje nekoga. I vi ste samim tim zatvorili vrata obrazovanju i tome da se neko ko uči osjeća kao neko ko će sutradan od toga živeti. To je prva stvar. Druga stvar, ako govorimo o ovoj maloj deci i onima koji naravno sad ne znaju šta će biti u životu, oni su opterećeni nekim predmetima, preobimnim gradivom, nekim preteškim torbama. Torba moga sina kada je bio u 4. razredu, to sam upamtila, merili smo, bila je teška 7 kilograma kad je jednog dana pošao u školu. Znači, šta je on u tih 7 kilograma? Koliko je tu bilo nekih teških knjiga, svezaka i tako dalje? Dakle, mi, što se tiče dece, ipak sve to ima smisao jedino kad su dece u pitanju. A što se tiče profesora, evo rekoh već, mi imamo tu demotivaciju. A pazite sad, što se tiče roditelja, i oni su nezadovoljni sistemom. Zašto? Pa zato što vide da njihova deca ne mogu bez njihove pomoći ništa da urade. Mi smo napravili jedan sistem u kome roditelj mora da sedi sa detetom i da od prvog razreda prati to što dete radi, da bi uopšte mogao da mu pomogne u 3. ili 4. Ne daj Bože da propustite neku lekciju, vi već nemate šanse da mu pomognete ovo. I onda sve u svemu, zašto je to tako? Dakle, sad mi u stvari moramo doći do toga zašto. Lepo je da to pričamo ili nije lepo, ali dakle, ovaj sistem prave ljudi koji ne znaju dovoljno o školi, koji ne znaju dovoljno o procesu, koji ne znaju dovoljno o detetu, koji ne znaju ne znaju psihologiju deteta od 1. do 4. razreda i što je njemu potrebno. Znači, naravno da mu je potrebna škola, ali ta škola mora biti kroz nekakvu igru. Vi ne možete dete koje dolazi u 1. razred da ostavite 5 časova da sedi po 45 minuta. Ono ne može, ono je nesrećno, ono je očajno, ono je posle 3 časa, ja sam imala priliku, a to i moj sin je naravno prošao kroz sve to, kada učitelj kaže, oni tokom 4. časa ustaju i ne mogu da sede više, pa da li to je sasvim prirodno. Dakle, mora tu mnogo toga da se radi i nekako ja jesam optimista da stvari mogu da se promene, ali sam pesimista u smislu da te stvari i dalje stoje na nuli. Mi samo nešto pričamo, sad trebalo bi ovako onako, i onda se tu pojavi neko ko napravi entu reformu u srpskoj školi, koja ide ka tome da se uvede još jedan novi predmet, ili recimo, to je vrlo moderno kod svakog našeg novog ministra, da se promeni zakon. To mnogo oni vole. Što vole da menjaju zakone, to nema se svoje. Da. Kako bi dobili? Pa dobili su promenu zakona. Nisu nama problem zakoni toliko, koliko nam je problem da ih bilo ko u ovoj zemlji zaista konačno sprovede. Imao sam priliku baš da slušam jednog profesora koji sada apsolutno menja tu tezu i tačno me dodirnula ta tvoja priča u smislu koliko deca
treba da budu sama slobodna i da uče od svojih drugara više nego što bi učili od nekih opterećenih predmeta i sadržaja koji ne može da se apsorbira sa, da kažem, tim nekim razvojnim mozgom. I bilo mi dosta nekako interesantno, pokušao sam na neki način da stvarno sagledam i kroz svoju decu, i u američkom sistemu je stvarno mnogo lakše poredići, jer oni njih stvarno uče nekim principima i prilazima rešavanja problema i ne opterećuju ih puno sa tim. Mi smo, ja i moja supruga, smo puno razmišljali o tome koliko je to stvarno svrsishodno i nije svrsishodno, međutim, kako su sada već i stariji kroz, kako se zove, gimnaziju i sad preduniverzitet, sve to dođe na neki način na svoje, dođe sa tim nekim svojim godištem. Ali pitanje bi bilo, zar vi kao, pošto pripadate i tom nekom savezu i uniji, zar vi ne možete da dođete u tu situaciju da kreirate sami taj program na konto tih stvari koje sam ja čuo i mnogo ranije? Težina knjiga, opterećenje predmeta, broj sati. Generacijski možemo da pođemo u to da stvarno se ništa tu ne menja. I ti Gordijevi čvorovi koji postoje u tim sistemima, mislim, kako se to seče i kako se to dovodi na prostu logiku? Ne bih bilo moguće da svako od nas kreira svoj program, zato što mi po zakonu imamo pravo da do 30% promenimo ono što radimo, odnosno izbacimo nešto što smatramo da je nepotrebno. Problem sa tim nastaje što mi nismo to krenuli da radimo sa vrha, a vrh je fakultet, i da onda to spuštamo na niže nivoje. Šta u stvari hoću da kažem? Ja radim u srednjoj školi i ako budem menjala svake godine program i izbacivala 30% gradiva za koje pošteno i mislim da je višak, jer nemam kad da ga obradim na kvalitetan način, ja onda dovodim svoje učenike u jednu izuzetno nepovoljnu situaciju, jer oni će na prijemnom ispitu za fakultet imati kompletno gradivo srednje škole. Dakle, ja sam sebi olakšala, njima sam ulepšala časove zato što sam mnogo manje trke mi prolazimo kroz gradivo, ali u stvari sam učinila medveđu uslugu, odnosno nisam im učinila uslugu time što će oni na kraju govoriti, pa čekajte, ali mi to nismo čitali, pošto ja predajem knjiženost, mi to nismo učili, mi to nismo radili. Znači, kada se radi o sistemu obrazovanja, pogrešno je nekako gledati određene nivoe. Ono mora biti celina i jedino kao celina ono se nekako može preraditi i menja. A mi možemo menjati stalno nešto od prvog do četvrtog, možemo i od 5. do 8. I onda, znate šta, posle tih 5 kilograma ili 7 kilograma tereta, onda u srednju školu kod mene dolaze učenici koji nose jednu cestu i eventualno nose jednu knjigu. I šta smo mi onda uradili? Ovde smo ih previše opteretili, a ovde sad im puštamo na volju, pa eto, vi ste veliki i ne morate više ništa nositi. Ili ako vam jasno zapreti, onda morate nositi čitanku. Ali to je zbog jasna, ne? Zato što vi mislite da je ta čitanka potrebna. Tako da, nije nemoguće, kažem, to raditi, ali morali bismo da postavimo neka jasna pravila koja su jasna svima i koja su poznata svima, a ne da svako nekako individualno pristupa tome i da uradi na ovakav ili onakav način. Pitate me da li pitanje jeste svih pitanja, šta u stvari prosvetni radnici mogu da promene? Prosvetni radnici mogu da promene samo časove na kojima su. Oni ne mogu da promene ili mogu malo da promene svoje plane. To rade institucije u kojima nema prosvetnih radnika. Nažalost, to su institucije koje uglavnom na neki drugi način taj naš ili gledaju na taj obrazovni sistem. To su neka dva naša zavoda koja su stvorena nakon 2000. godine. Zatim postoje grupa ljudi koja se time bavi u ministarstvu, ali to također nisu ljudi koji su radili u školi ili su radili vrlo kratko.
i sve u svemu nema tu onih koji bi rekli to je pogrešno, treba ovako, može ovako, ajmo da izaberemo, ajmo da napravimo javnu raspravu, ajmo nešto konkretno da uradimo za tu cestu. Pa ok, ako je mnogo predmeta, morat ćemo možda neki da smanjimo, ali će u perspektivi desi biti bolje. Mi se uglavnom takvim krucijalnim stvarima ne bavimo, zato što podižemo to na neki nivo bog zna kakav i onda se bavimo time da li je dete nadareno, da li je ono obdareno i kako bismo mi to u zakonu mogli da zaista tačno definišemo, a kada dete jeste nadareno, onda vi njega pustite i kažete mu izvinite, ali ova država je siromašna, ona ne može pomoći. Da. I šta smo onda uradili? Da. Jasna, ovo sada pitanje je onako možda iz moje perspektive, ali generalno šta mi stvarno radimo, zato što u uvodu sam spomenuo da je to najbolji i najveći izvoz iz naše zemlje do sada. Znači, mogu da svedočim da Fiat se uopšte ne prodaje ovde i da stoji kao naš neki proizvod. Međutim, svaki dan, svakodnevno mogu da vidim putem nekih događaja nove neke talentovane ljude koji ne znamo odakle su došli, odakle su pali, osim što pričaju naš jezik i završili su školu u našoj zemlji. Jedan sličan primer ću dati, a to su Filipini koji su isto, da kažem, nostalgično vezani za svoje korene, ali su oni postavili školu koja je apsolutno po američkim standardima i koja u suštini školu je možda, slagaću možda jedno 70%, medicinski sestara koji rade u bolnici su i sa Filipina, koji normalno apsolutno podržavaju, kao i mi što podržavamo iz rasejanja, koga imamo da podržimo, jeli? A ja sam sticam okolnosti doveo sve moje što imam, tako da nikoga i ne podržavam više, osim što sam aktivista u smislu da se napravi taj neki konkretan most, ako smo već dovedeni u tu situaciju, da mi ne možemo da obezbedimo zaposlenje našim dobrim studentima i da ne možemo da obezbedimo neki, da kažem, industrijski život koji ćemo da proizvedemo kroz to školstvo, da li mi sad treba da stvaramo te talente koji će da budu klasični pečalbari, pa zatim, da kažem, i rasejanje u samim tom smislu. Evo kako stvari stoje. Statistika je nekako surova, ali ajde da je pomenemo. Poznato je da i mnogo se pričalo o tome da se to 2000. godine odložilo. Dakle, što se same statistike tiče, možemo reći da se iz Srbije odlazilo i do 2000. ali i od 2000. što sad bi naravno mogli ući u nekakve rasprave koje nas ovde ne zanimaju. To je 30.000 ljudi godišnje koji od, kad kažemo 30.000, to se odnosi na studente koji su ili ovde završili fakultet pa otišli na master ili na doktorske studije u inostranstvu ili su upisali studije u inostranstvu. Dakle, to je najbolje što Srbija ima, a da ne pričamo o tome da ovde možda doktoriraju, pa nemaju posao, jer i to se dešava uglavnom u velikom broju slučajeva, onda kao doktoranti oni odlaze preko. I vi sada u stvari imate jednu situaciju da je to 30.000 ove i prethodne i prethodne i tako dalje, i vi u stvari imate milione maltene ljudi mladi koji više nisu u Srbiji, nego su negde tu kod vas ili negde u Evropi, na kraju krajeva, možda su tada i u Japanu, ko zna, jel, po celom svetu, koji su odneli sebe, odneli svoje znanje, a ono što je za nas jako važno, ovde nisu formirali porodicu, ovde nisu dobili decu. I onda šta se dešava? Dakle, dešava se to da mi u školi imamo u poslednjih 10 školskih godina 250.000 manje učenika nego što smo ih imali pre 10 godina. Sad, računajte, podelite na 30 koliko je prosečno odeljenje, pa kolike su to stotine i hiljade odeljenja manje, koliko ljudi manje ima posao. Tako da,
to sve je vezano jedno s drugim. Šta se treba ovde ponuditi mladom čoveku? Pa ništa, mlad čovek ne traži ovde što ne traži negde u svetu. Dakle, da ako je već završio školu, može da se zaposli, da pobog tog posla živi, na kraju krajeva izdržava porodicu, ima decu, da li će im dati doručak ili ručak ili večeru, ali sada vidimo nešto od toga mora da otpadne danas. To zaista nije dobro i ne da nije dobro sada, nego nije dobro jako dugi period. I nisam sigurna da se o tome priča, možda je to neka, ne znam da li je to tabu tema, nije tabu tema, mislim znaju ljudi te podatke, ali prosto o toliko stvari koje se dešavaju u Srbiji vi nemate možda uvek vremena da govorite o tome kakvi su to frapantni podaci i ko je u stvari otišao. I ja se onda nekada sarkastično na svoj način šalim pa kažem da su najbolji izvozni proizvodi maline i pametna deca, ali što se tiče malina, imate neku godinu koja baš nije rodna i nije dobra, ali što se tiče dece, svaka je fenomenalna. Tako da, nema problema. Šta je sa tom poražavajućom statistikom nepismenosti? Je li još uvek to problem, još uvek to 21. vek? Da. Mi smo imali odlično oktobra koji je ovde dan učitelja u Srbiji, tako se obeležava kao dan učitelja, onda uvek imamo tako neke statistike i uvek te statistike su potpuno poražavajuće zbog toga što mi imamo jedan veliki broj ljudi koji ne završe osnovnu školu, a samim tim kad ne završe osnovnu školu oni nemaju nikakvu stručnost, oni praktično nemaju nikakvo zanimanje. Jel? A onda imamo naravno i one koji izađu, koji krenu u srednju pa ne završe srednju i tako, sve to nekako nije dobro. Imamo jedan zakon koji se nadam da će početi ozbiljnije da se realizuje, to je zakon o obrazovanju odraslih. To su u stvari svi oni ljudi koji imaju više i koji mogu besplatno od trošku države da završe osnovnu školu ili neke kurseve, odnosno neka proizvodna zanimanja da bi imali struku srednje škole. To je vrlo dobro, pogotovo slučaju kad to prati neke probleme koji se javljaju u porodici, pogotovo žene koje su ugrožene, žene koje su pobegle od svojih muževa koje nisu imale čega da žive, tako da znam da se to dešava i da imamo taj neki trend, ali ono što vraćam se na početak, ako je obrazovanje uvek trošak, ono je trošak i u ovom smislu. Dakle, vi morate zaista opremiti škole, morate animirati ljude, morate im pokazati gde da dođu, šta da rade, morate platiti ljude koji se njim rade. U redu je, nećemo tražiti kule i gradove, ali ćemo tražiti neke pristojne plate i tako dalje. I sve je to opet nekako povezano. Ono što mi preživljavamo na ovaj način, Finska je recimo uradila jednu sasvim drugačiju stvar, potpuno drugačiju. Ona je sve okrenula na glavačke i uradila je 70. godina nešto za što se mi nadamo da će se ovdje pojaviti čovjek koji će imati dovoljno hrabrosti da to uradi. A to je u stvari, Finska je rekla da ona mora prvo da ulaže u obrazovanje i da je to ključ svega. Prve rezultate svog potpuno promenjenog obrazovanja Finska je imala već za 4 godine. Dovoljno je jedan kvartal škole, recimo, škole, pa da se vidi da tu ima nekih pomaka. I šta u stvari uvek prva u tim PISA testovima, upravo zato što oni svoje đake uče bubanja, nego se razvija kritičko mišljenje i onda oni su potpuno spremni ne samo da razmišljaju o matematici, fizici, ne znam, nego su potpuno spremni za život sutra, jer se vrlo dobro nalaze u nekim životnim logičnim situacijama. I to je ono što je nama potrebno. Dakle,
obrazovanje, obrazovanje, obrazovanje. Nikako skrajnuti učitelje, aj vi ništa niste uradiš, da si ti u životu uradio, ti radiš u nekoj srednjoj školi. Da, ti, mislim, ti, pa ti da si neki tako mega giga um, pa ti bi bio neki pevač ili neki glumac, mislim, to ili privrednik, to je sad ovdje mnogo moderno, mali privrednik, tako, to je možda jedna suprotnost ovdje, mali ovdje privrednik, ali tako da se ne igramo jezikom. U svakom slučaju, nije nemoguće, nije nemoguće, drugi su to već uradili, ali nekako čini mi se, bojim se da se ovdje očekuje neko čudo. Prvo će se da se desi čudo, a onda će i učitelj doći na red. Da. Ali super se da sad nije desi. Sa sistemom koji mi imamo u našoj zemlji, snaga rasejanja je sve veća i veća i da kažem, ceo neki ovaj aktivizam iz ovog programa jeste u suštini kako pomoći. Cela neka ideja programa Tesla vizije jeste pomeri se i pomozi nekome. Nemoj da mi vraćaš to što sam ti ja pomogao, nego ti pomozi nekom drugom. Da li može to nekako viralno da se desi? Činjenično stanje je da bi trebali da egzistiramo na ovoj planeti, da bi na neki način koegzistirali, pomogli jednim drugim. I citiranju Dačića da dijaspora ne egzistira i nekih drugih ljudi koji kažu da ne egzistira, mi želimo ovde na neki način da pokrenemo nešto koje bi da se napravi već više taj most virtualni za koji ne treba uopšte ni Kinezi ni bilo ko drugi, nego sami mi, eto, zahvaljujući malo i ovom krckavom internetu, dobro se čujemo i razumemo. I ideja je kako mi ovde u rasijanju možemo da pomognemo. Masu puta i za vek vekova, i za zadnjih 30 godina i pre, ljudi stoje ono što se kaže na raspolaganju, međutim, iskustva su krajnje razočaravajuća. Znači, čovek neki koji se vratio, da znam ikoga da se vratio, znam 10 koji su se vratili sa jako lošim pričama, i neću da kažem da je ta zemlja nekako radioaktivna ili otrovana ili šta god daje, ali ta negativnost koja egzistira mora da se promeni u jedan pozitivni aktivizam koji će da pravi te male konkretne promene. Bez nekih drugova i prijatelja koji su Arapi ili Amerikanci ili neki ambasadori, već direktno konkretno ja. Znači, što se mene tiče, mi nemamo problem ovde u Los Angelesu da organizujemo kontejner stvari koje bi mogli da pošaljemo nekim, da kažemo, mestima koje su stvarno ugrožene, da li je to jug Srbije, da li je to slab školski sistem. Mi ovde, kako se zove, uživeći u tom nekom, da kažemo, izobilju, a ja lično smatram da i Srbija isto živi u jednom lažnom izobilju, ali možemo da organizujemo, da pošaljemo kontejner kompjutera koji bi možda stavio ili digao neku konkretnu oktavu. Znači, vi kao predstavnik tog školskog sistema i tako dalje, da li možete da proradite i uradite nešto da bi mi mogli da budemo aktivirani? Jer vi ako ne uradite, i država ako to ne obezbedi, i ako ne oslobodi, da kažem, te neke uvozne takse i ne tretira to po JUS-u ili KUS-u ili nekom, ne znam kom članu da to može ili ne može, mi smo apsolutno spremni. I snaga rasijanja je pre svega ljubav za otadžbinu, pa onda znanje, intelekt koji smo mi doneli odatle i koji ga gajimo koliko god ga gajimo. Znači, moja deca sama traže da spoznaju ko su, odakle su, uopšte nismo to ni forsirali, žena mi je isto iz Beograda. Tako da, sa te neke strane, neminovno je, ne znam da li je to zbog nekog našeg godišta, ali neminovno je da mi sačuvamo narod kao obeležje i, da kažem, i to slovo. Ne baš puno da dajem neke šanse toj ćirilici, ali zbog same te evolucije planete. I jezici se menjaju i ja sam počeo da pišem ne znam zajedno, jer je više to irelevantno. Prelazimo na neke simbolične stvari i ja samo želim da ovo simbolično postavim. Da li možemo konkretno iz našeg razgovora da započnemo jednu akciju koja će da
donese jednu pozitivnu delatnost, ne bi li mi mogli da se uključimo u vaš konkretan problem, jer mi želimo da vi jeste sretni i da ostanete tamo i da ta zemlja bude zdrava i lepa i da ne mislimo na ovaj način da mi je žao odakle sam došao zato što je tamo tako. Sve sam vas razumela, dobro, naravno, drago mi je, sigurno je ovo neki početak, eto, da kažemo da je večeras neki početak, da je ovo veliki dan, jer se nešto dešava, a bez toga da počne, normalno, ne možemo pričati dalje. Jel? Što se tiče nekakve takve vrste pomoći, pošto ja nisam pravnik, ja ne mogu to da kažem, pretpostavljam da postoje načini, ali znam da ova naša država sve voli da oporezuje, tako da nisam sigurna u tom smislu šta je tu oslobođeno poreza, koji deo, ali ostan može naravno to da se proveri, postoje ljudi koji to znaju, da možda napravimo neku konkretnu akciju pa da nekako krenemo sa mrtve tačke, pa da onda vidimo u kom smislu možemo dalje da sarađujemo, jer ovde je sve potrebno. Dakle, ako kažem da je moja škola, samo da izbrojim, ima četiri nekakve učionice koje smo mi pretvorili u neke virtualne banke, ali konkretno ti kompjuteri su stari, ja mislim sada, da vas ne lažem, jedno sigurno 10 godina, dakle to je sve užasno zastarelo, ali je to dobra ideja i deca tu vežbaju, oni rade neke programe, naravno svi se trude da im virtualno predstave, eto ne znam, čekove ili ovakve onakve stvari koje se rade u banci. Dakle, sve je ovde potrebno, pogotovo te tehnike i svega toga, ali čini mi se da je ovoj zemlji najpotrebnija nada. E sad, vratiti nadu je možda najteže. Ovde je odavno otvorena ta Pandorina kutija, pa je nekako i nada otišla iz nje. Nije ostala. Možda je ostala neko vreme, ali ni nade više nema. I tu nadu zaista, koliko god mi želeli da nam pomogne neko drugi, to nije moguće. Tu nadu moramo naći sami u sebi. I moramo naći snagu da idemo dalje. I koliko god smo možda razočarani onim što se dešavalo, to apsolutno ne znači da sledeći put nećemo uspeti da uradimo ono što smo zaista namislili što je dobro. Ne znam ko će Srbiji vratiti nadu. Ja sam nekako, čini mi se, u poslednjih mesec, dva, koliko traje ovaj štrajk, imala utisak da sam možda ja u nekom delu mojih kolega ostavila takav utisak da nije sve izgubljeno, zato što ja to iskreno mislim pa prenosim tu vrstu energije, ali kako god bilo, ono što je nama važno, to je da neko veruje u nas, da može ovde da bude bolje, ali da pre svega zaista moramo verovati u sebe. Nije to lako, pogotovo u generaciji možda u kojoj ste vi i kojoj sam ja, koja je eto tako pretrpela sve i svašta. Nije lako veriti ni ovim klincima koji rastu u ovakvom sistemu, gde je možda sve drugačije od onoga kako je bilo kad sam ja rasla, ali to apsolutno ne znači da je sve izgubljeno. Nije sve izgubljeno. Pa evo, ja nikada nisam smatrao život da je lak, ali sam ga tretirao kao izazovan. I onda sa te neke strane isto prilazim ovome, vaše gostovanje na RTS-u koje smo imali priliku i mi ovde da vidimo je aktiviralo mene da stupim u kontakt i da se aktiviram po tom pitanju. Što se tiče, probudili ste me i sad vreme je da se sanja. To je inače slogan Tesla vizije. Znači, probudimo se, ajde da sanjamo. Jer ova noćna mora nekako teži ono što se kaže, kako noćna mora radi. Ono, dođe ti da hoćeš da umreš u snu i ti mora da se probudiš. I ja ne znam gde je taj trenutak, kako se zove, tog buđenja. Sa strane dijaspore, ja volim to da govorim rasejanje, ne vidim ništa loše u tom vidu da smo mi širom sveta svuda i svakde, osim same situacije,
ali mora da kažem da smo mi jedina prava opozicija koja je u suštini pozitivna opozicija, koji kažemo, pa čekaj, može da bude bolje, ima načina, znamo, imamo ljude, možemo da povežemo. I stalno postoji ta neka situacija koja u suštini ne dozvoljava, čak se stvorio taj neki negativan trend, šta ti meni pričaš, ti si Amerikanac, ti si tamo. Ja sam gde ja hoću i mogu i da se vratim, da budem, što se kaže, odakle hoću da budem ili s kog zavičaja mogu da se vratim. Jer to je ta sloboda koja meni je na neki način izborena u mom životu. Samom, nije. Znači, sa te strane mislim da ovaj aktivizam, ja se nadam da ćemo da budemo gledani, ja se nadam da će biti pozitivne, konstruktivne sugestije, jer ja delim ljude na kreativne i destruktivne. Znači, destruktivni, pa dobro, popravit ćemo i posle njih ako treba, ako još uvek možemo da budemo kreativni. Tako da, sa ovim, ja bih želao samo da posvedočim i da vam poželim puno sreće i uspeha i da vas podržim, da apsolutno je, što se kaže, svetlo nebo i ne treba dozvoliti toj negativnoj energiji da nas prevladava. To je otprilike nešto što bi možda neki način zaključio, ne znam da li smo još preskočili nešto da se dotaknemo neke konkretne teme, ali bi jako puno voleo, bar sa moje strane obećavam da ću da ispratim, a šta će se desiti za sledećih 3 meseca i šta će se desiti za sledećih 6 meseci, jer to je ono čega se plašim, da vest je samo vest 3 dana i da je zaboravljena emisija od 25. decembra, i da su ljudi se vratili u svoj letargičan život i ispratili i brinu sad kako će da premoste leto ili zimu. Mislim da to ne možemo sebi više da priuštimo i da je vreme da aktivizmom i apsolutno jedino pravo čoveka jeste ta društvena neposlušnost koju ja jako puno promovišem i ovde u Americi i bilo gde. Imate pravo da ne kupujete američke proizvode ili hrvatske proizvode, možda će to stimulisati naše proizvode, imate pravo da ne pružate one usluge za koje niste ispoštovani. I sa time volio bih da čujem stvarno taj zračak nade od našeg učitelja Jasne, zaboravimo profesora i ono, naučite nas kako da popravimo naš prosvetni sistem. Da, kad sam davala intervju u Politici, onda mi je novinarka rekla, e sad da ste vi ministar prosvete, šta bi se prvo radio? A ja kažem, ja hvala vam, pa nisam znala da se tako lako postavi. Pa ja mislim da se vrlo lako postaje u našoj zemlji i očigledno biramo najslabije i najlošije među nama, to je jedna stvar. Druga stvar, mora još nešto da kažem što se tiče naše političke elite, čovek je dobar koliko i diploma i diploma je dobar koliko i čovek. Imamo jako loše diplome momentalno u tim glavnim kancelarijama zato što nikakav rezultat se ne vidi. Nemamo mi sad tu da damo neke neverovatne recepte, ali početak svakako treba da bude rad i red. To je ono što mislim da bismo se svi složili. Kad je u pitanju rad, ja sam uvek za to da čovek radi ono što voli, pa makar možda i nemao neki novac koji bi imao da radi nešto drugo. I svojim učenicima tamo negde kad već stasaju i kad završavaju, već imaju 19 godina kad odlaze iz škole, uvek govorim da računaju da svoj posao ne treba da rade samo 5 dana ili samo mesec ili samo 5 meseci ili samo jednu godinu, nego treba da rade godinama i kada je loše vreme ujutru da ustanu i kad je mnogo vruće i kad je mnogo hladno, a da treba imati motiv. Dakle, mi smo, čini mi se, generalno kao društvo demotivisani, jer nismo sigurni da ako radimo nešto dobro, da se to negde vidi i da to neko primeti i da se negde isplati. Ne mislim da se isplati samo materijalno, mislim, nije materijalno sve.
Dakle, šta se treba činiti? Treba se prvo uozbiljiti, to je možda malo neverovatno, ali je istinito. Dakle, treba se uozbiljiti i treba pogledati treba se suočiti sa tim šta nemamo, koliko nemamo i videti od tog novca koliko toga može se uštedi, ali zaista se uštedi, ne da se priča samo mi štedimo, nego zaista da vidimo čega možemo da se odreknemo i gde šta da ulijemo i prelijemo, da se prvo pogledaju te naše financije kako treba, a ja se zaista isključivo govorim o prosveti, ja ne mogu da se mešam u druge branše jer od njima ne znam puno. A što se tiče nekakve budućnosti obrazovanja, obrazovanje ima nešto što bi možda priželjkivale druge države, a to su ti ljudski resursi. Dakle, naše obrazovanje upravo izvozi sve te kadrove o kojima smo mi pričali, jer mi imamo dobre, fantastične učitelje, nastavnike, profesore, koji su i dalje posvećeni. Mi imamo koleginice koje su ceo raspust poslovnim školama provele tako što su farbale klupe i nekakve zidove, da deca se vrate tako u neko veselo okruženje. Dakle, koje nisu nikuda otišle, nego su sedele u školi i bukvalno. Dakle, mi imamo ljude, mi imamo one koji mogu da pokrenu stvari, ali treba im dozvoliti. Ne treba mi samo da se plašimo oni koji više znaju, nego treba da kažemo bravo, ti više znaš, nauči me. Evo, podržat ću te. Ovo očigledno ovako ne valja. Očigledno ne valja. Taj vic, koji nažalost više nije vic, ali ću ga ja ipak ispričati. Dakle, u paklu krčkaju se različiti narodi u različitim krčazima. I krčkaju se samo jednog tog velikog, nikad niko nije izašao. I onda ovaj djevojčić kaže, pa je li ima nekoga ovdje u Bošti? Ovaj drugi kaže, ima. Pa ko je tu? Ja ovdje stotinama, hiljadama godina sam već u paklu, a nikog nisam vidio. A nema sa njima problema, to su Srbi. Dobro, pa kaže, kod njih kad neko krene gore, oni ga sami povuku za noge. Mm-hmm. Nikad nemamo to. Dakle, nekad smo takvi bili, možda i jesmo i dalje, ali generalno moramo da se manemo te svoje loše osobine i da priznamo kad je neko bolji, i da priznamo kad je neko uspešniji, i da se radujemo tome, i što se više radujemo, i što se više smejemo, i što smo bolji jedni sa drugima u odnosima i nekakvim bliskostima, onda zaista tako možemo da širimo tu energiju. To možda sada izgleda kao neka utopija, ali to nije nemoguće. To zaista nije nemoguće. Nemoguće je samo ako čovek ne pokuša. Ako se zatvori u svoj mali svet, u kome je beskrajno nesrećan i ostane u njemu i uvek mu je neko drugi kriv. I da, krivi su mi ti Amerikanci, i da, krivi su mi ovi Englezi, Kinezi, i svi su mi krivi, samo ja ništa. Sam najpobjena sreća. Ima ovaj kako se... Tome, a to opet... Hajde. Ja sad opet polazim od toga, ako sve to znamo, zar to ne možemo da implementiramo nekako u obrazovanje, zar to ne možemo da implementiramo da se manimo te naše ćorave strane i da se, znam da ima neka knjiga Upametite se Srbi ili kako god da je, ili da razbijemo taj krčak, ja ne znam šta je drugo ostalo da dobro. Da, ima verovatno mnogo knjiga, ali Srbi ne... Tako da ima energiju. Ali interesuje me koliko tu ima sluha od strane kolega i svih ostalih. Znamo da smo mi već porobljena zemlja i da smo uslovljeni svojim, da kažemo, i tim jadnim ličnim dohotkom i tom jadnom penzijom. Koliko ljudi u suštini su spremni da kažu ne, hoću da isečem ovo, pa da ako treba počnem iz početka. Koliko ljudi stvarno žele da vide promenu
za razliku od ovoga Maćuti, dobro je i ovo dok dolazi. Da, da, to je ona stara srpska, uvek može gore. Ne uvek može bolje, ne uvek može gore. Da, da. Dobro, pa, ne znam, sad je to onako i široko i ne znam, verovatno individualno, ali... Sve je politizovano da, na neki način, ja ne znam da li se tu traži neki interes ili ne interes ili šta je sad? Ne znam da li sve je interes, nego ja mi se cijenim da su se malo ljudi umorili od svega što je to nekako od godinama se rešavaju ne. Neke ovakve i onakve stvari, samo se malo obraduje se biće nešto, ono ne znam. Pa se sledeći put se obraduje, se malo manje, opet se obraduje, to ono ministra i tako se ljudi ukore, a nisu ti od takvog materijala od koga su možda ja ili meni slični, da. Tako da vidim taj umor, vidim tu bezvoljnost, da ona je u stvari, ona ubija sve druge, iako to već nema volju, onda to sve ne može biti. Ali, nadam se, verujem. Ajde da završimo i ajde da se čujemo, molim te, da ispratimo sve ovo kako se dešava. A, što se kaže, puno pozdrava i puno pozitivne energije od strane nas treba nam i nadajmo se da ćemo naučiti neku školu od svega ovoga. Pa sve ovo radimo da bi smo učili dalje i dalje. Veliki pozdrav. Okay.